Ćao, ćao narode. Evo nas na divčibarima, na Panini Maljen i ovog puta noćimo u kući najneobičnijeg oblika do sada. Kuća neobičnog oblika za voditelja neobičnog oblika. Pitam se samo kako pronalaziš sve ove interesantne kuće i vikendice. Kuća Onyx nalazi se na planini Maljen, u turističkom mestu Divčibare. Baš me zanima koliko vas je mislilo da su Divčibare planina, a ne naselje. Pokazat ću vam kako apartmani izgleda iznutra i da li vredi imati ravan krov na planini gde padne ovoliko snega. Pa da vidimo. Planina Maljen nalazi se južno od Valjeva i nalazi se na 1000 metara nadmorske visine sa vrhom koji nosi naziv Crni vrh. Divčibare se zapravo nalaze na istoimenoj visoravni i mesto su okupljanja ljubitelja prirode, pešačenja, planinarenja i naravno skijanja. Vila Onyx nalazi se na svega 800 metara od Čalačkog jezera, dok je ski resort udaljen oko 1 km od naše destinacije. Čim ugledate ovu kuću neobičnog oblika, znaćete da niste pogrešili adresu. Ali pre nego što vam pokažem kuću, zamolit ću vas za jedan like ispod ovog videa, zamolit ću vas za subscribe i naravno da nas zapratite na društvenim mrežama. Prvi utisak, dve reči, sklad boja. Paleta boja koje prevladavaju u ovoj vili su bela, siva i ova prelepa mint tirkizna. Moderan dizajn, savršeno uklopljen uz geometriju ove kuće, pravi je dokaz da je manje uvek više. Iza ovih plavih draperija skriva se jedna od najlepših čari ove kuće. Kakvu to mantiju nosiš? To se tako nosi, samo da znaš. Ne pratiš modu. Portali su tu sa razlogom jer se napolju sa istočne strane pruža pogled na snežne vrhove i staze skijališta. Sve je čisto, prijatno i utegnuto. Stakleni paneli dominiraju na oba zida zajedno sa plavim zavesama i moram priznati da nisam očekivao ovako lep raspored na tako malom prostoru. Dnevna soba trouglastog oblika okružena ovim staklenim panelima daje izgled svojevrsne zastakljene terase. Po ovakvom sunčanom danu kakav je nas zatekao, skoro da će vam trebati sunčane naočare da biste sedeli unutra. Pa sada vidim zašto se ti najviše mrštiš kad si u planinama, a da Ševčanin iz Srema nije navikao svoj vid na blještavu belinu snega. U pogledu opremljenosti definitivno ćete pronaći sve što vam je neophodno, pa čak i više od toga. Udobna sofa, foteljica i sto za ručavanje uz veliki TV i električni kamin idealno su mesto za odmor, kao i uživanje u prvoj jutarnjoj kafi ili sunčanom popodnevu uz neku dobru knjigu. Sto za ručavanje je postavljen na samom špicu kuće, tako da možete maksimalno da uživate u doručku okruženi prelepim pogledom. Prostor je oplemenjen dekorativnim detaljima, lepim fotografijama prirode kao i inspirativnim citatima. Prvo što me iznenadilo kod vas je bio oblik kuće i crna fasada i na kraju sam se iznenadio i zbog imena Onyx, pa me zanima zašto naziv Onyx. Znam ja, Onyx je onaj kameni Pokemon. Dobro. Da, zanimljiva je priča, pošto kuću smo gradili nekoliko meseci i sad znamo da se nalazi u dijamantskom naselju, da će fasada biti crne boje, da je neki interesantan oblik kuće. I obično kad smo tako tragali za naziv, oni su htjeli biti nešto klasično, kao što je divči pa nešto u nastavku, kao što ne znam, pogled, zalazak sunca ili nešto slično. I sasvim slučajno mi smo bili na letovanju, ja sam čitala neku knjigu i u sekundi pročitam crni dijamant. I meni to prva asocijacija bila kuća na planini koja još uvijek nema ime i koje treba da smislimo. I ništa, Google je učinio svoje, mi smo googlali koji se sve to crni dijamant i crno drago kamenje kako naziva. I Onyx je bilo nešto nam se svima dopalo, tako da jednoglasno smo se onako prilično brzo složili da to bude Onyx. Unikatno ime nema šta. Ova kuća je već sada ostavila sjajan utisak na mene, ali naravno, nije kuća samo dnevna soba. U prizemlju se nalazi spavaća soba, kuhinja i kupatilo. Kuhinja, iako mala, ima dovoljno pribora, tanjira i alata za sve vaše ideje i recepte. Opremljena je tosterom, šporetom i rernom. Meni su se najviše od svega svidele šoljice za kafu koje se po bojama uklapaju u enterijer.
Tu je i ovaj praktičan šank ukoliko želite na brzinu da čalabrcnete, kako biste što više vremena iskoristili da budete napolju u prirodi. Kupatilo je klasično, čisto, lepo uređeno sa prostranom tuš kabinom, umivaonikom i ogledalom. Ovde su mi se veoma svidele reljefne pločice u samoj tuš kabini. Spavaća soba u kojoj se nalazi bračni krevet sa stočićem i televizorom apsolutno će odgovarati vašim potrebama. Naravno, minimalistički stil zadužen je i u ovoj prostoriji. Što se udobnosti tiče, moram vam priznati da mi izgleda kao da bih zaspao čim spustim glavu na jastuk. Vanja je kreirala Instagram nalog, u isto vreme smo i Booking dodali. Vanja se posvetila održavanju profila. Znači, ona je bila glavna. Da, ona je zadužena. A ja sam amater fotograf ovaj, koji voli time da se bavi, da uređuje profil, da sve to bude neko skockano, da ispratimo sva godišnja doba, sva dešavanja na planini. Da. Tako da, ovaj, to je onako... više shvatam kao hobi neki. U početku, pošto Booking ima neke svoje procedure koje moraju se ispoštuju da bi uopšte bilo koji objekat bio ovaj, kod njih objavljen. Čekali smo skoro 2 meseca prvo pismo kao potvrde da možemo da se objavimo tamo. Umeđu vremenu je ovaj Instagram profil rastao i dobio neke svoje verne pratioce, goste koji nam se od tada nekoliko puta vraćaju. Nema ništa lepše nego kada čovek spoji ugodno i korisno i svoj hobi pretvori u nešto što će mu donositi i prihode. Gledajući ovo zaista impozantno zdanje, verujem da naši domaćini imaju dijamantski sjajnu budućnost ispred sebe. Prostor oko kuće prekriven je trenutno snegom, ali u lepim prolećnim i letnjim danima on predstavlja pravi raj za uživanje u raznim aktivnostima. Donji apartman ima izlaz na terasu koja je trenutno pokrivena snegom od pola metra i verujem da se više koristi na proleće i leto. Međutim, ono što je najinteresantnije kod Vile Onyx jeste krov koji je zapravo jedna velika terasa, ali o tome ćemo govoriti malo kasnije. Sada je vreme da vidimo kakve sve lepote krije planina Maljen. Ova planina je toliko pitoma da vi iz centra Divčibara možete da obiđete čak 8 vidikovaca. Markiranim stazama vi stižete do tih vidikovaca u roku od nekih 10 do 40 minuta pešaka. Takođe imate jednu veliku kružnu stazu koja spaja sve te vidikovce, tako da svih 8 vidikovaca možete da obiđete za 4 sata. Hajde da vidimo šta nas čeka iza brda. Da li je vidikovac stvarno prelep kao što kaže? Ajde, Jovane, nisi se valjda zadihao. Ja sam mislio da si ti sportski tip. Jovan je stigao da vam pokaže samo jedan vrh od njih 8 na Divčibarama. Vrh Golubac. Srbija zaista ne prestaje da iznenađuje svojim lepotama, a svaka planina je specifična na svoj način. Planina Maljen je zbog pitome prirode pogodna za porodice sa manjom decom, kao i porodice sa krznenim ljubimcima. Iz tog razloga je Onyx pet friendly. Ukoliko niste u idealnoj formi, ovde ćete moći da nađete neku od laganih pešačkih tura i da prilagodite šetnju vašem tempu i mogućnostima. Ski centar je lepo uređen, a same staze su pogodne za decu i početnike. Jovan je odlučio da se uputi na još jedno lepo mesto, nadaleko poznato, a to je Divčibar. Ovaj restoran nalazi se u podnožju ski centra, tako da ovde možete da odmorite uz čaj, kafu ili neku dobru i kaloričnu klopu dok uživate u lepom pogledu. Naši domaćini imaju saradnju sa restoranom, tako da možete dobiti kompletan ručak za manje para. Pa bilo je raznih iskustava. Uglavnom su pozitivna, imamo, da kažem, zaista fine goste koji, ono, kao što je Vanja pomenula, vole da se vraćaju ponovo na planinu i kod nas. Sprat ove kuće krije još jedan apartman. Veoma je slično opremljen kao i u prizemlju, s tim da je pogled iz ove dnevne sobe još lepši. Dvosed, kamin, TV, trepezarijski sto i kuhinja, sve je tu, osim velike terase, ali je zato sam apartman bliži krovu.
Ovo, neka naša zamisao i kad smo sve montirali apartmanu bilo je da bude praktično, da ne znam, minimum dve osobe može da dođu ovde da radi, da postoji soba koja je odvojena. Ovo, međutim, ispostavilo se da nam dosta ljudi porodično dolazi. Ovo, tako da smo onda prilagodili sadržaj samih apartmana tome, nabavili i prenosili krevetac, hranilicu i mogu kažem čak da i više sad porodičnih nekih dolazaka imamo nego što su to mlađi parovi koji rade odavde naš slično. Svaki apartman ima 37 kvadrata u osnovi. Ovakva vila idealna je za vikend, beg ili uživanje na duži vremenski period. Ovde možete da radite na daljinu ili da prosto dođete da uživate u prirodi kojom ste okruženi. Kuća ima ukupan kapacitet za 8 osoba sa 2 apartmana u kojima mogu da prenoće po 4 osobe. Možete iznajmiti celu kuću za sebe ili samo jedan apartman. Cenu ćemo spomenuti nakon što vam pokažemo fantastičnu terasu na krovu. Svi se čudili što na planini pravimo kuću sa ravnim krovom, to nije dobro zbog snega, sneg treba pada sa tog krova, a naša neka zamisao je bila da taj krov bude ono u prolećnim, letnjim, jesenjim mesecima mesto gde najviše vremena u principu provodimo. Ove, tako da mi nismo odustali od te ideje da krov bude ravan. Ove, i na kraju kada je u principu veći deo kuće bio gotov, još smo neke finalne elemente ovde unutrašnjosti radili, pa tada ste ti i Borko baš i, da kažem, zidali od kamina, roštilja, tog mini barića, nekog šanka na krovu. Tako da onako bili smo uporni o tome da imamo neki kutak na krovu koji će onako svima da... Mislim, prvenstveno i mi da uživamo kad dođemo tu, ali isto tako i gosti. Tako da često i pohvale baš dobijemo za krov, za kamin, da je super strava ideja, naročito zalazak sunca. Dakle, ispostavilo se da nismo pogrešili. Ovo je idealno mesto za druženje sa celom ekipom, uz sjajne zalaske sunca, vatricu ili roštilj, možda po neko pivce ili čašu vina. Tu se nalazi džakuzi, trenutno je pokriven snegom, ali je u funkciji u toku leta. Šta god da odaberete od ponuđenog, nećete pogrešiti. Ja pretpostavljam da vam je ovo omiljeni deo kuće. Pogodio si, vidiš da ni zimi ne odolevamo da sedimo unutra, nego kako na vreme da prilikom izađemo napolje. Da. I kada bude više gostiju, leti ili zimi? Bude toku cijele godine, ali ja bih rekla da je zima ono favorit. Mislim da smo čak i najveći ljubitelji mora. Mislim da zimi ne mogu da odole planinama. Obišli smo Vidikovac, videli smo kako izgleda ski centar, pekli smo slatke poslastice na vatri, uživali u zalasku sunca, a sada je vreme da se vratimo unutra i uživamo uz Netflix and chill. A kada završite sa svim dnevnim aktivnostima i kada padne mrak, ne preostaje vam ništa drugo nego da upalite Netflix, odaberete omiljenu seriju i krkate kokice. Cena noćenja u jednom apartmanu zavisi od broja gostiju i uglavnom se kreće između 55 i 85 eura. Ukoliko planirate da provodite praznike u Vili Onyx, cena zna da bude i malo veća, ali za to je najbolje da se konsultujete sa našim domaćinima. Naravno, možete i celu kuću da iznajmite za sebe i svoje najbliže. Neretko objavljujemo neke akcije last minute ponude na našim društvenim mrežama, tako da svi koji nas prate mogu brzo da saznaju koje su neke aktuelne pogodnosti za boravak u apartman. Tako da ništa, eto, pratite nas na društvenim mrežama. Zimskim čarolijama nikad kraja. Pre rastanka sa našim dragim domaćinima, Jovan je iskoristio priliku da se vrati u detinjstvo. Možda sam malo bolje da se obučem za ovo. Narodi, to bi bilo sve. Nadam se da ste uživali sa nama kao i inače. Idemo još malo da uživamo u zimskim čarolijama, a mi se vidimo uskoro na nekom novom mestu u nekoj novoj epizodi. Ćao! Oh, šta je, odustala si? Jao, sve mi je u leđa otišlo. Ova planina je kao stvorena za tebe. Ju, kako ovo ide!